mogu da naprave srpskog muzičkog Oskara, koji ide u ruke grupa Luna sa svojim show dance bandom. Čekam da mi se pridruže ostali članovi, da malo pogledaju ovu nagradu. U stvari, prvo ću da vam kažem dobro veče. Drago mi je što smo ponovo na ovoj dodeli nagrada u Jagodini i nadam se da ćemo dolaziti još puno puta i nekim drugim povodom. Na primer, da imamo koncert ovde. A za večeras, hvala puno. Sad idemo nešto južnjačkije. I još ti verujem. Gledam se u ogledalu i to što vidim ne sviđa mi se. Gledam se u ogledalu i to što vidim sada plaši me. Umorno lice i bol u očima, 1000 suza u dugim noćima. Sada se stidim što sebe tako vidim u ogledalu. Još ti verujem, a ne bi trebalo. Ogledalo moje, reci mi, što mi sreća leđa okreće. Ogledalo moje, kaži mi, ma koliko jako boleće. Umorno lice i bol u očima, 1000 suza u dugim noćima. Sada se stidim što sebe tako vidim u ogledalu. Još ti verujem, a ne bi trebalo. Hvala vam puno. Jel je dobro ovo?